Samo slovenski. I ove nedelje sa vama, sa jednom zanimljivom temom, tačnije više tema, sa današnjim našim gostom, koga izuzetno uvažavam. Velika je čast što ste danas, što je danas jedna takva ljudska veličina u našoj emisiji. Sa nama danas profesor Laslo Puškaš, šef katedre za anatomiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Inače, profesora sam upoznao na odbrani jednog doktorata i moram da priznam da do tada nisam video toliku ljubav, toliku... Ja sam studirao teologiju, ali i na Medicinskom fakultetu predajete, ali toliku ljubav, toliku požrtvovanost za druge, za studente i za kolege, vaše zaista nisam mogao da primetim. Retko je to videti na nekom mestu. Poštovani profesore, pomaže Bog, dobro nam došli. Kako iz vašeg ugla danas nekoga ko zaista požrtvovano radi sve što radi, izgleda situacija naše omladine, naših studenata? Ajde da krenemo od Medicinskog fakulteta u Beogradu. Ja moram da kažem da, sad ne mogu tačno da izračunam, ali od 85. godine do sada, znači 33 godine radim na Medicinskom fakultetu, na anatomiji, a počeo sam kao demonstrator, znači još tamo neke 3-4 godine ispred. To je student koji objašnjava mlađim studentima anatomiju na vežbama, pomaže profesorima. Znao sam taj kolektiv dobro. Imao sam jako puno internacionalnih iskustava. Odlazio sam, putovao sam u onom trenutku dok je to moglo da se radi i gledao sam da upijam što više sa tih putovanja. Onako, znate kako, ja sam čovjek koji ima jedan periferni vid. Znači, studenti moji kad kažu na ispitu, pišu tamo po portalima, kaže, izgleda da je nezainteresovan, ali sluša. Ja sam taj koji u stvari pravi se da ne vidi, a u stvari sve vidi. Sve vidi. Da, tako da sam, postoji neke teorije, ja sam neku teoriju imao svoju o studentima i uopšte o zaposlenim ljudima, o ljudima koji rade, da... Ja sam ih podelio na trećine. Trećina je neki onako loš deo populacije, trećina je srednji deo populacije i trećina je onaj najkvalitetniji deo populacije koji vuče napred. Onda mi je došao jedan dečko iz više poslovne škole koji je čitao knjigu koja je tako tog tipa, otprilike, koja se bavi tom problematikom menadžmenta i preduzeća i uopšte, znači to može da se primeni na studente. Kaže on meni da 20% populacije je ono koje vuče i koje vuče napred i čovečanstvo i mali kolektiv, veliki kolektiv i tako. Tako da među studentima možete zapaziti uvek kad vidim, ja ako se potrudim, kad vidim nekog studenta koji je jako lošeg materijalnog stanja, možda relativno, ne mislim da je baš užasno loše materijalno stanje, nego da je iz neke porodice koja ima neke tragedije, loše priče i tako dalje, ja ga uzmem i, što kažu, ja ga polako negujem u sebe i to je neki moj dug koliko mogu da učinim za društvo da jednog čoveka izvučem iz nekih teških situacija, tako da ja sam faktički i oformio jedan deo kolektiva u startu. Privukao sam dosta mladih ljudi u početku, kad sam se dosta bavio naukom kod svog mentora i prenosio sam ta svoja znanja. Davao sam nesebično i uveo sam te mlade ljude u nauku. Zainteresovao sam ih za nauku. Nauka je, ja uvek kažem, nauka je monaštvo, znate. Kažem, zašto? Zato što kad odete u jednu laboratoriju, onda ste u jednoj izolovanoj sredini koja je vrlo malo ljudi oko vas. Tamo se jede parizer. Ne može baš da se uporedi sa postom,
ali ceo dan od 9 ujutru do 8 uveče dok traje eksperiment, vi ste izolovani. Onda kad dođe taj vikend, onda subotom idete da obiđete eksperimentalne životinje. A nedelja je jedini slobodan dan. Znači, nauka i odricanje od svih zadovoljstava, to je u stvari nauka. Ozbiljni naučnici su posvećenici svoga posla. Tako da, potpuno mogu da razumijem šta je monaštvo. Znate, ja sam prošao jednu dosta tešku priču 1993. kada nigde ništa nije bilo i ovde u Srbiji. A otišao sam na neku malu platu u Budimpeštu. Znate, i onda su svi mislili da je meni jako dobro tamo. Znate, a u stvari, ja sam tamo otišao da bi bio pored velikog čoveka koji je bio dva puta nominovan za Nobelovu nagradu. To je vaš mentor. To je na neki način moj mentor i više imam mentora. Imam onoga što je primarni mentor, to je čovjek koji je Slobodan Malobabić, koji je mene u stvari privoleo i rekao, kaže, idi tamo, tamo je dobro, tamo može dobro da se radi, postoji i tradicija, tako. A koji od vaših mentora nominovan za Nobelovu nagradu? To je profesor Mikloš Palković, a profesor Ljubisa Vrakić je isto bio moj mentor za doktorat. Svi su se oni udružili i meni pomogli da ja dođem do ove faze da postanem, eto, šef jednog predmeta koji za koju godinu će da ima 100-godišnjicu za naše uslove. To je jedna duga tradicija i ne mogu da kažem da nisam ponosan na to što sam postao šef katedra. Nije to lako biti zato što je to psihološki jedan dosta... Znate kako kad radite sa doktorima nauka, oni su jako velikih potencijala ljudi zato što... Ja kažem da uvek nauka razvija logično mišljenje. Nauka razvija logično mišljenje. To je suštinska stvar. Kao što i molitva u nekom smislu razvija jednu mirnoću, jednu specifičnu osobinu prihvatanja stvarnosti onako kako jeste. Znate. I zanimljivo je isto, mogu da uporedim sa monaštvom i to što radim na anatomiji. Znate, ja radim sa mrtvim ljudima. Znate, tamo su leševi. Mi pokazujemo leševe. Imamo Rembrandta. U kabinetu je naslika Rembrandt, čas anatomije. Tako da, profesora Tulpa, čas anatomije profesora Tulpa. Dakle, taj odnos i prema nečemu što je, kako bi rekao, više nije živo, je nešto što je specifikum anatomije, znate. Taj odnos prema nekom mrtvom telu je nešto što u anatomiji daje nešto posebno. Vi kad govorite o medicini, prvi lekari su bili anatomi. Dakle, ti prvi anatomi su bili i prvi lekari. Sad je ovako jedan kuriozum. Recimo, Galen, jedan od anatoma velikih, je bio i lekar. On je jedna grana medicine, se zove galenska medicina. To je lečenje tečnostima, odnosno lekovima, galenska medicina. A ona je dobila ime po Galenu zato što je on vinom lečio. Znate, u manastirima se pije vino. Tako je. Da, tako da je to ovako simpatično čuti ko je uveo galensku medicinu i vino kao lek. Pa... Suština je u tome da su medicina i teologija veoma povezane. Vi lečite telo, a teologija leči dušu. I duša je besmrtna također. To je moje sljedeće pitanje za vas. Da li vi, volim da postavljam ta pitanja profesorima, pogotovo zato što uče, dakle, sve nas, uče naše mlade generacije, bukvalno su temelj na taj način naše budućnosti. Da li vi verujete u zagrobni život, profesore? Verujete li da postoji duša, da postoji život posle smrti, da se ovde ne završava sve, nego naprotiv počinje? Znate kako, ja sam gledao neka interesantna predavanja o drugim religijama. Znate, ja sam pravoslavan. Ja sam prvobitno bio katolik, pa sam... Kada sam se oženio drugi put srećno i dobio dete, ja sam to uradio u crkvi pravoslavnoj u mestu, odakle moja majka potiče. Vi ste inače, vaša majka je Srpkinja, otac Mađar. Jeste, otac je Mađar, da. Majka je Srpkinja, poreklom iz Tepojevca, da.
imam dosta ovako zanimljivu prošlost što se tiče majčine familije. Oni su, deda mi je stradao u Auschwitzu, deda Živko Đurđević. Bio je prvo na logoru Zemunu, pa je prebačen u Mauthausen, iz Mauthausen na Auschwitz, a posle toga je umro od flegmone 42. godine. To sve ima u arhivima u Stepojevcu. To nismo znali, znate, nismo smjeli da pitam, jer je moj otac bio vojno lice, stomatolog do duše, ali nismo smjeli da se interesujemo. Onda kad smo počeli da se interesujemo, to je moja sestra uradila i došao sam do zaključka da mi je pradeda stradao na Banjici, pradeda je Sava, pa smo onda slavili Svetog Savu, koja je dosta ovako ređa slava za kuće, jel tako? To je više školska slava. To je naš rodonačelnik. To je... Čast je imati i za krsnu slavu i za zaštitnika. Ja sam uvek tu slavu smo slavili i meni je to ostalo u sećanju kao malom detetu i to kandilo koje je palila baba uveče i tada smo slušali, to je bio Radio Beograd 1, Veselo veče i onda pali se kandilo, nedelja i tako i onda kaže kad se Živko vrati. To je ona verovala do kraja da će onda se vrati, iako mi to kao deca smo bili van toga, ali kao deda Živko će da se vrati. Deda Živko se nikad nije vratio. Posle smo ustanovili da mi je jedan ujak stradao od partizana kao Nedićevac na Crnom vrhu kod Priboja. Streljanje, imamo pismeni dokument, odnosno pismeno potvrdu. I jedan ujak mi je bio u štabu Draže Mihajlovića sa 16 godina. Bio je u nekoj školi rezervnih oficira pri štabu Draže Mihajlovića, poginuo na Zelengori. Sa očeve strane imam jednu mirnu prošlost gde je deda bio oslobođen vojske zbog srčane mane. Znate kako su se nekad gledale srčane, a Steničan je bio uzanih ramena, sitan, onako, ali visok i mršav. I kao nije za vojsku, znate, za tu austro-ugarsku vojsku. Tako da, on je oslobođen vojske i žive 87 godina. Da, kao seljak paor, što bi rekli i tako. Eto, na jednom malom selu, znate, kad poredite sva sela po jugu Srbije, ja mogu da kažem da u Banatu imate sela koja su slična onima na jugu Srbije. Eto, je tako jedno selo koje pored jednog sela koje je na magistralnom putu prema Kikindi, zove se Bikača, a glavno selo je Bašajit. A opet ja sam tom Bikaču, imaju crkvu, Nemci su nazidali jednu katoličku veliku crkvu, a u Bašajidu je crkva, Bašajitska crkva, odakle je moj otac pored, znači Bašajida, sama Bašajitska crkva je veličine saborne crkve u Beogradu. Imao sam priliku da posetim tu crkvu. Inače je zanimljivo, profesore, da je predsjednik crkvenog odbora crkvene opštine, pravoslavne crkvene opštine u Bašajidu, Mađar, koji nije pravoslavac, ali je ujedno predsjednik mesne zajednice, izuzetno se trudi da očuva i srpsku pravoslavnu crkvu tu, tako da je postavljen za predsjednika crkvene opštine. To je jedinstveni primer koji sam mogao da vidim u Srbiji. No da se vratimo na naše pitanje. Još jedan kuriozum da vam kažem iz Bašajida, kad je poreklo moga oca u pitanju iz Bašajida, je ona replika faktički konja koji je na Trgu Republike. Sam konj je u stvari poklon jednog domaćina knjazu u trenutku kad je boravio u Bašajidu. I to je replika konja iz Bašajida. Znači iz mesta. Znamo. Inače, bih vas zamolio da sa vaše tačke, dakle, kao profesora, akademskog radnika, nam odgovorite. Ono pitanje što ste rekli, ono što ste rekli... Pred ovim ikonoma. Dakle, da li vi kao neko ko se bavi medicinom verujete da postoji nešto što nam je dato od Boga, to je život i duša, i da je duša besmrtna? Ima li života posle groba po vama, profesor? Ovo ste me pitali već drugi put, ja nisam odgovorio, napravio sam digresiju.
zato što sam to morao da kažem. Ja volim konkretna. Da, a konkretna je jedna stvar da sam gledao jednu jutro dok sam dolazio, bila je neka emisija o majmunima, znate. Imamo Darvinovu teoriju, čuvenu Darvinovu teoriju, da je čovjek postao od majmuna. I gledao sam ta plemena majmunska, kako se bore, kao ljudi nekako, ovaj što je najjači, on ima pravo na ženku, ženka brani teritoriju, čak ona tera mužjake koji nisu jači od njenog mužjaka i tako dalje. Sam rekao svojoj supruzi, rekao sam joj, pa dobro, zašto se ovi majmuni ne razvijaju ljude, mislim, zašto ne odu ljude oni sada, pa prošlo je sigurno 1000 godina, nikakav napredak u tim majmunima nismo vidjeli da priđu nama, bliže da nam dođu, znate. Znači, samim tim ta priča, ta Darvinova teorija je sporna. Mislim, ja nisam ništa video konkretno, ali znate kako, vera je okrepljujuća. Ne vidiš, a poverovaš. Vera je okrepljujuća i vera, i kaže jedna rečenica koja je meni pomogla u životu kad sam, kad mi je bilo teško, kaže, kada čovjek izgubi veru u ljude, počne da veruje u Boga. Dobro, to je činjenica. Mada naš Gospod kaže, izdali su mene, dakle, Sina Božjeg, razapeli na krst, razapeće i vas. Dakle, svako onaj ko želi da se trudi na putu Gospodnjem, nemoguće je, a da ne ponese taj krst koji je Gospod, dakle, ponio i sam kao Sin Božji i raspet je za sve nas. Da, moj religiozni aspekt je pošao iz moje porodice po srpskoj strani zato što su oni jako posvećeni bili i jako su bili. Moj prvi komšija bio sveštenik u Baćevcu, taj Baćevac, Barajevo, znate, tu pored Beograda. Prvi komšija bio sveštenik na imanju moja baka je prešla iz Stepojevca, izbegla je iz Stepojevca faktički, prišla je kod sestre od pokojnog dede, zato što su se plašili odmazde, jeli? I onda smo imali tu, pored te Baćevačke crkve, uvek smo, ja sam gledao tog sveštenika i to je meni bilo zanimljivo, kako se on ponašao, uzorno se ponašao. Imao je sitnu dečicu, pred njega je bio jedan stariji sveštenik, ali taj mlađi je bio za nas i kućni prijatelj i tako, tako da je ta vrsta vaspitanja u mene uneta sa vremenom i u jednom trenutku sam ovako baš se posvetio u nekom trenutku pogibije mog strica. Brat od strica je poklonio košnice manastiru Velika Remeta, jedno 50 košnica. Ja sam otišao da vidim te košnice u Velikoj Remeti. Tamo je otac Stefan bio i gledao sam da li je to. Onda sam vidio da su oni umnožili. Znate, ja sam malo gledao u Americi kako se dešava. Pomozi onom koji je jadan i ubog, to je u redu. Ali, znate, jadnog i ubogog, taj ne može možda nikada postane nešto dobro. Ali onaj koji je uspešan, njemu daj još više. Daj mu pomozi još više, da još više napretuje. Ja sam primetio da je bratstvo manastira, u stvari to je mešani manastir, ima i ženski i muški, i onda sam vidio da su oni to umnožili. Ja sam onda predložio ocu Stefanu da napravimo jednolikovnu koloniju, da on te slike posle upotrebi u neke svrhe, da li da pokloni nekom čoveku, donatoru ili tako već. I godinama sam odlazio i pravili smo te kolonije. I od Ministarstva vera smo dobili novac, za organizaciju kolonije. I privatno, i svakako. I jednom trenutku smo čak i našli smo nekako bi rekao čoveka koji bi pomogao, neki jedan državni sekretar, koji je pomogao da se izgradi put od ulaza faktički u manastir do samog manastira. To je 4 km puta asfaltnog, znači ponovo novi put kroz Veliku Remetu do samog manastira. Sve je asfaltirano. Čuveni duhovnik otac Stefan, antiekumenista. Neko ko je onako za čistotu, za istinsko pravoslavlje zaista dao veliki, na putu ka u toj borbi dao,
dakle, veliki doprinos. Upoznao sam ga sa svojih 14 godina i zaista je tu odlazi. A poseban je, poseban je. Ja sam tu u jednom trenutku života otišao 7 dana u manastir kod njega da budem, da se molim, da razmišljam, da vidim šta ću dalje u svom životu da uradim, da donesem neke odluke. I tada sam... Znate šta, ja nisam učio u školi veronauku. Ja nisam naučio Oče naš kako treba. Ja samo to osjećam. Ali ono umirujuća situacija kada u jednom trenutku vidite, tamo ste negde u 6 ujutru, to je bila neka zima, polako dolazi do svanuća i gledate kroz prozor kako to izlazi svetlo i molite se, one sveće i sve, ta molitva deluje jako, jako umirujuće, sedativno i ohrabrujuće, okrepljujuće. 7 dana sam boravio. Malo je bilo hladno u onoj gostinskoj sobi, dobio sam lepu sobu, ali znate kako, nije baš ovako najtoplije, ali sama i uveče su razgovori bili divni sa ocem Stefanom. Uveče sam pričao s njim o raznim temama. Njega je jako interesovalo, njega kad smo se viđali na slavi kod jednog zajedničkog prijatelja koji isto pomagao puno taj manastir, umro je. Pitao me je odnos tela kada je recimo doniran ili već izvađen jedan organ. Znate, ja to sad govorim pragmatično kao lekar. Šta se dešava sa dušom ako telo nije celo? Ako je jedan deo nedostaje? Znate, to su neke stvari koja crkva, odnosno duhovnici, pitaju. Neke druge crkve su to, kako bi rekao, rešile u nekom smislu pitanje i, kažem, to doniranje organa je rešeno. Mislim da crkva može mnogo da pomogne u tom smeru, da pomogne da, recimo, Srbija bude jedna od zemalja koja se uključuje u tu akciju. Naravno, samim tim kako telo istrune u grobu, dakle, nebitno je apsolutno šta se posle dešava. Duša se odvoji od tela i ona ide na sud Božji. A organe možemo dati da bi nekom drugom spasili život. Bolje da ih predamo i da neko živi posle nas i da i mi na neki način u njemu živimo, kao što i živimo nakon smrti po delima svojim. Tako u Hilandaru postoji jedna kosturnica gde se svaki monah koji premine, dakle upokoji se, on se nakon izvesnog vremena, grob se otkopa i glava se stavi u kosturnicu, glava i kosti. Glave koje su žute ili bele, kaže se da su to svete glave, dakle da je monah živo ispravnim životom, a glave koje su crne, smatra se da monah nije živeo srazmerno zapovestima koje je dao na monašenju. Tako da, eto, to je i za nas možda ovo što ste pomenuli oko doniranja organa jedan primer, da nekome spasimo život. Jako lepo objašnjenje. Eto, to je to. Ali ono što želim, profesore, da vas pitam, posebno zato što predajete anatomiju, Srbija ima preko 300.000 abortusa. Dakle, nešto je registrovano, vrlo mali broj, ali u praksi neki kažu 200.000, neki kažu 300.000. 200.000 godišnje imamo sigurno. To je strašno, da. Vi ste profesor anatomije. Kako to sprečiti? Šta je to u jednoj mladoj devojci, u jednom mladom bračnom paru? Govorimo paru zato što i suprotna strana muška verovatno podrži svoju partnerku da učini ubistvo. Da li je za vas abortus ubistvo? Kako da ne. Vidite o čemu se radi. Abortus je kod nas način kontracepcije, nažalost. Znate. Znači, jednostavno, mislim da je muškarac taj koji je odgovoran za to žensko biće, da mi u Srbiji žene malo poštujemo. Poštovanje žene mora i uopšte odnos prema ženi mora korenito da se menja. Žena je majka, pre svega, majka nekog deteta.
ja vidim po sudovima, ja sam razveden, imam alimentaciju, ja tu alimentaciju uredno isplaćenja, znam da to ide na moje dete i moje dete ima tu svoju karticu u banci. Ono, ja nikad nisam jedan, dva dana nisam promašio, iako nisam sa tom svojom suprugom, jel tako, ja sam imao sa njom jednu srećnu situaciju kad smo pošli, pa smo onda imali jednu nesrećnu situaciju da se ona razbolela i nisam je napuštao ni zbog bolesti. Pet ili šest godina sam bio s njom i zbog određenih uslova smo se rastali. Kaže jedan sudija, kaže, to je nesaglasje karaktera, taj razvoj je nesaglasje karaktera. Lepo je to rečeno u tom sudskom procesu kad se vodi taj razvod, kaže, zbog nesaglasja karaktera. 300.000 abortusa je strašno. Strašno je ta populacija, naša politika koja je loša. Mladi nam odlaze, ovi naši, mi školujemo ljude, faktički. Ja sam, pre neki dan mi je bio profesor iz Škotske, Predrag Bjelogrlić. To je ono što sam hteo da vas pitam u nastavku emisije. Da. Dakle, iz 13. veka da, univerzitet. St. Andrews University se zove i tamo su se upoznali princ Charles i princeza Diana u tom malom mestu. To ne mogu setim kako se zove to selo. Selo sa 6.000 stanovnika i 12.000 studenta. Znači više univerziteta, više fakulteta ima. U ostalom ima i medicinski fakultet koji ima 150 studenta. I tamo predaje i šef katedre Predrag Bjelogrlić koji je dolazi ovde i stalno je kaže čovjek ovako. Kaže, znate šta? Kaže, mene ova zemlja školovala i ja želim nešto da dam ovoj zemlji. I nekako niko nije se potrudio da se malo sa njim, što kažu, bavi, da pita šta je to i tako. Ja sam poslao, šaljem sad u maju mesecu dva svoja najprikladnija čoveka koji je predavao u Georgetownu, Milana Milisavljevića. Znači, vi niste otišli, to je dobar primer, da bi mesto ustupili mladim kolegama. Ovo je jedan je jako mlad, a drugi je mojih godina čovek koji ima izuzetno internacionalno iskustvo. Jer vidite kako, ja sam radio nauku, a on je radio nastavu. Tamo gde treba ga upotrebiti. Znate kako je zanimljiva jedna situacija. Gledao sam film o Puškašu, ja se prezivam Puškaš, onom čuvenom fudbaleru Puškašu. I svi mi pitaju da li mi je rođak. Znate. Ja kažem, sad posle ovog filma mogu da kažem sigurno da nemamo nikakve veze. Koji sam gledao, filma koji sam gledao o Puškašu. Zato što je Puškaš 45. prezivao se, zvao se ne Ferenc, nego Franc se zvao i bio Austrijanac. I on je imao i neko austrijsko prezime koga ne mogu da se setim, ali cela porodica je prešla u Puškaš. I on je posle otišao u inostranstvo i tako. Tako da, hoću da kažem da kod tih stvari, kad je Puškaš u tom filmu pričao, kad je došao u real, to su tako periferne stvari koje čovjek može da, iz kojih može da nauči. Tamo su bili slavni fudbaleri španski, gde on sebe uvek morao da stavlja i kaže, ja sam uvek negde povukao. I dao sam najviše golova, kaže, ali sam se uvek povukao. Znate, to je malo, kako bih rekao, i hrišćanski, znate, to što je radio. Znači, pustio je ispred sebe ljude. Znači, nije ideja da budem prvi, da budem na vrhu piramide, nije to ideja da, kaže, svi mogu sve, jedan ne može ništa. Poenta je napraviti tim, ekipu, zato šaljem ljude u Škotsku u maju mesecu da odu tamo, da nauče nove metode, da nekako uradim na osavremenjavanju mog predmeta, na edukaciji mladih ljudi isto tako, da vide, znate kako kaže, jedan dan putovanja kao 10 dana u mestu. Ako odete i vidite, kaže put, jednom sam prilikom rekao, put Svetog Save. Svi me pitaju da li sam malo otišao ovako u stranu, šta mi je to malo. Pa rekao, Sveti Sava puno putovao, puno je video. Puno je video. Puno nam je toga i kazao i ostavio. I to kroz to putovanje on je spoznavao i svi ljudi koji dosta putuju, ne treba sad to da postane pasija, ali znate, za nauku, za nastavu, za profesuru je jako bitno da se vidi nešto. Znate, ako ostanete tamo i ne znate, počevši od prostih stvari, kako se voćnjak prska, pa
da li se prska sa kojim herbicidima, pesticidima i tako, to je sve. Tako da, osnov je saznanje i putovanje. Naravno, možete vi, neki ljudi nisu nikad ni putovali, nego su čitali knjige, pa su iz knjiga učili to. Neki ljudi u Srbiji, nažalost, nemaju ni para da putuju. Da, to je. Mladi, ali o svemu tome nastavljamo nakon kratkog bloka reklama.